je predivno organizovano, da je ideja fantastična i da treba i više ovakvih manifestacija da bude u Srbiji, prevashodno zato što nam daje mogućnost da se lepo obučemo i da se družimo. Sve nagrade su otišle u prave ruke i specijalno mi je milo što su Dragan i Milan dobili i prisustvovali ovde, bili sa nama. I neki ljudi nisu bili, nažalost, bar da ih vidimo. Ali Story je napravio ovo stvarno kako treba, tako da bi Oskar mogao da pokupi neke štostove i od Storija. Pa prelepo je, pa da sam ja očekivala da ćemo mi da pobedimo. šalim se. Pa vrlo je simpatično, ima tu i puno emocija. Stvarno je fenomenalno i nadam se da će i idući put biti nominovani neki parovi koji imaju fenomenalno venčanja. A u svim kategorijama su stvarno bili vrhunski ljudi. Odlično, fenomenalno je bilo, zaista je bilo originalno. Sve je upotpunio fenomenalni orkestar na bini, baš onako nešto glamurozno, romantično, tako da zaista ću dobro. Ti si večeras dobila nagradu za najbolju modnu transformaciju. Čujemo tvoje utiske i da li si se nadala ovoj nagradi? Pa jesam se nadala, ja više nisam skromna, moram da ti priznam, zato što je skromnost postala mana u ovom svetu, tako da sam se nadala da će dobiti neku nagradu i baš sam mislila pravo da ti kažem da će to biti stilska transformacija, jer nekako osjećala se. Neka bude da je to. I zadovoljna sam jako i lepo je naći se u cijeloj ekipi koja je nagrađena večeras i baš mi je zadovoljno da sam ovdje. A kako su tvoje utisci o drugim dobitnicima nagrada? Da li bi ti nešto promenila možda? Pa zaista ne bih ništa promenila. Mislim da su sve nagrade otišle onako u prave ruke. Bukvalno sve što sam mislila tako se i desilo. Nekako je ovo bio pravičan izbor. Ispred kamera Story Online, po izboru naših posetilaca je najkarizmatičnija žena. Koja kasnije? A zašto kasnim? Pa mislim zašto bi ja kasnila. Kasnim zato što sam bila na Jušićevim danima u Smederevu, mislim, i vozila sam, da ne smem da kažem koliko sam vozila, ali nisam stigla. A prvi put sam htela, inače ne volim mnogo ovakva gubljanja, čak ih izbjegavam, ali ovdje sam stvarno htjela da dođem, zato što mi je Jasmina objasnila kako to ide i da se to stvarno čitalaci birao, ali onda sam rekla da ovo što to moram da dođem. I eto, žao mi, a drago mi je što je tu bila i Milana Dravić i Gaga Nikolić, koji su također dobili nagrade. Eto, glumci su pobedili ovog puta, znači ne strani. A da li ste očekivali možda da ćete dobiti večeras ovu nagradu? Pa ne, ja nisam ni znala da sam, meni je moja koleginica Anica javila, prvo sam isto nešto zvezda da sam ja na listi među tih pet žena, onda sam, pošto sam bila kod frizera, uzela, kupila pogledu, rekla, a lepo mi je fotka, i više nisam razmišljala o tom. Ali onda kad me je Jasmina poslala, baš mi je bilo, od srca mi je bilo drago, zajedno. Ispred kamera Story Online, jedan od glavnih krivaca za večerašnje nagrade, Beva Dragić. Bebo, da čujemo tvoje utiske sad kad je sve prošlo, da li mirno može da odeš na spavanje? Da, mislim da ću otići mirno na spavanje, budući da je prva dodala nagrada Story Awards, rekla bih, po reakcijama prisutnih, po reakcijama nagrađenih, sasvim uspela. Nadam se da su svi zadovoljni i da će također i gledalci Story Online-a biti zadovoljni reportažom koju ste, nadam se, također lepo napravili.